Dobar dan, Predraže. Dobar dan, Nenade. Kako je, stiže li zima? Ima li zime na Vračaru? Na Vračaru nema još prave zime, ali očekujemo. A i predsjednik je najavio, tako da ne sumnjam da će da dođe. Na severu, a i bogom istoku, neko bi rekao, tamo je toplo, em imaju energenata, em dodatno Putin pomaže, ruska vojska pomaže da se digne temperatura, u svakom slučaju tamo zime nema. Tamo pada rakete, ako nas pada kamenje i to sveto kamenje. Pa dobro, nije da pada, ali stiže, kako bi rekao. Ja sam, pa ja samo da moram veoma kratko, što kraće mogu da prepričam taj događaj, jer verujem da dobar broj ljudi koji nas sluša nije to baš ni primetio, jer je to vest bila koja je objavljena onako tu i tamo, nije da nije, i ne baš na naslovnim stranama. Meni je zanimljivo da kažem da sam ja sada ispričam, jer ja sam napisao jedan tekst o tome da je narodni poslanik Dragan Marković Palma u svoje selo Končarevo u lokalnu crkvu doneo kamen sa svog puta u Izrael i sad ja mislim u Egipat gdje je bio, doneo je kamen kojim je gađan Isus Hristos sa Golgote. I ta vest je objavljena, ja tu vest ne bi čuo da nisam, evo dajde da reklamiram nešto, da nisam pratio po meni simpatičan program koji se zove 7 na N1, koji traje manje od pola sata i gde jedna simpatična voditeljka uz malo sarkazma i tako humora objasni šta je bilo u protekloj nedelji. I jedna od vesti koja je bila je prikazano, bila je vez da je taj kamen sa Golgote Dragan Marković Palma doneo u Končarevo i onda kad je on to doneo, tamo je napravljena prikladni doček tog kamena, pa su pokazali snimke, ogroman broj ljudi čeka Palmu, onda dvojica sa dalapa, ako ti znaš šta je to, harmonikama i to dugmetarama, sviraju neko brzo kolo, onda pokazuju ogromno, stvarno svaka čast Palmi, tu je hrane bilo neverovatno, kamere snimaju brda hrane, mesa, kajmaka, sira i tako dalje, i onda to je sve tu napravljeno da se dočeka sveti kamen sa Golgote. I što je najzanimljivije, oni su tom sada tom insertu, tu je pušteni da govori jedan onako, meni smešno deluje, ali on je jedan od redovnih komentatora na Pinku i on je kao neki verski analitičar, deluje onako mali, kratak, s nekom bradicom, vidi se da je malo čovjek, ima psihičkih problema, i on je tu sada kao analitičar, razumeš, potvrdio da je to kamen kojim je lično personalno gađan Isus, i da je Palma ili Dragan Marković, zahvaljujući svojim poznanstvima i toj popularnosti koju ima on u svetu, uspeo da tako redak stvar donese u Jagodinu. I eto, to je sad bila vest. I onda ja, pošto kad sam to pogledao, odem ja kod Googla i upišem kamen koji je gađan Isus, i onda izađe mnoštvo tekstova, kako bi rekao, kratkih izveštaja o tom događaju, nisu ovi, i ja sam se začudio ipak da proverim, i što je najzanimljivije, prvi, drugi, treći, kad ideš na onom listi od ozgo, su hrvatski i bosanski portali, onaj index.hr ili Jutarnji ili Avaz i tako dalje, i oni su to, mora se priznati, objavili kao jednu sprdnju i jedno zezanje na nas Srbe kao primitivan narod i divlji koji im pada na pamet da donosi kamen kojim je gađan Isus Hristos. I na primjer, meni je zanimljivo da su, na primjer, ja mislim da je Index.hr i čak je stavio veliku sliku zagrljenih
ovaj Bandića, onog pokojnog predsjednika, ovaj gradonačelnika Zagreba, koji je tamo bio popularan lik, naravno i on ovaj za kojim se vuku repovi. Split. Molim? Split, gradonačelnik Splita je bio. Nije, Bandić je bio gradonačelnik Zagreba. Dobro, jeste, bio je veliki prijatelj sa Porfirijem, a inače se za njim vuku repovi za krađe i ostale stvari naveliko, ali on je bio neki ortak sa Palmom, valjda su se našli tu kao prevaranti, pa je on dolazio u posjetu Jagodini, a ovaj bio u posjetu ovaj Zagrebu, ima slika njih dvoje iz Agnije. Nije ni važno, ali pazi, oni su ilustrovali sa tom slikom, pa onda ovaj napisali Bandić, pokojnog Bandića, veliki prijatelj, ovaj Dragan Marković je doneo kamen kojim je gađan Isus. I sada, kad vidiš taj događaj, po meni sad, ja sam napisao čak dva teksta o tome i u oba dva teksta mislim da sam, ajde da se ne hvalim, to uspješno napravio, ko hoće može da pročita na inat.online, da se ne hvalim sam sebe, ali to sam ovako dobro napisao, ali uglavnom ja sad kad pogledam i ta dva teksta i kad razmislim, mislim da je taj događaj po meni u stvari najzanimljiviji po tome da odlično leže na onu našu narodnu izreku, ne pada sneg da pokrije breg, već da svaka zverka svoj trag pokaže. I ovo donošenje svetog kamena kojim je Isus gađan u Končarevo kod Jagodine, po meni je kao neki sneg na kome se vide određeni tragovi. Prvo se vidi to što smo mi svi znali, ali ovdje je baš došlo do nekog ekstrema da nam se pokaže koji primitivci, koji prostaci, koje budale u ovoj našoj zemlji vode i gradove i koji su narodni poslanici i koji se pojavljuju na televiziji i što je najzanimljivije, oni dolaze da ljudima objašnjavaju neke stvari. Taj Palma dolazi da kao jedan od pametnijih da sad ostalom narodu nešto objasni. Prvo mi je ta stvar pala na pamet, kakvih likova imamo, nije on jedini. Druga stvar mi pada na pamet, gdje nam je crkva, naša pravoslavna, koja ne reaguje uopšte na ovo. I ja sam tu rekao, ajde pošto se tu mogu da kažem da, koji onaj moj kolega, da sam ja neki tu verski analitičar i o tome dobro, jako dobro znam. I znači u crkvi postoji taj izraz blagoslov, što se može da se nađe, ajde ko hoće na internetu opet ja, šta je značenje te reči blagoslov, od čega potiče, ali uglavnom blagoslov je u praksi najčešće u stvari dozvola od sveštenika ili episkopa ili svejedno patrijarha nešto da uradiš. Naprimjer, ako hoćemo ja i ti sada na nekom imanju da napravimo krst gdje ti živiš, mi moramo da odemo kod sveštenika i da tražimo za to blagoslov. Ili ako hoćeš da ti si zubar pa imaš sada tri pacijenta u nedjelju, nemaš kad drugog, ti bi trebao da zoveš po pravilima, razumeš, sveštenika i da mu kažeš izvini, nemam vremena, ljude boli zub, da li bi mogao u nedjelju to da uradim, i on ti kaže blagoslov Nenade i ti onda možeš da uradiš. I onda znači mi tražimo blagoslove od sveštenika ko će nešto da uradi, sveštenik bi trebao, na primjer, ako ga sad pozovu da bude gost kod nas na programu kod Dange da ima intervju, on bi trebao da nazove nadležnog episkopa i da kaže preosvećeni da li mogu da dobijem blagoslov da budem kod ovih na programu, i on kaže imaš blagoslov ili kaže ne. I znači kod ovoga da jedan kamen koji je donesen iz inostranstva, da se stavi u veliku staklenu vitrinu, da se stavi u crkvu i da tu stoji kao relikvija, nije dovoljno da ga donese Dragan ili neko drugi, nego je potrebno za to da lokalni sveštenik, a u ovom slučaju kad je relikvija u pitanju, i nadležni episkop za to daju blagoslov. Znači da se tim slože, kako bi rekao.
I sada u ovom slučaju, znači ako se poštuju pravila, trebalo bi da se poštuju, taj kamen u seoskoj crkvi u Končarevu nije mogao da bude tamo, da to nije blagoslovio lokalni sveštenik i nadležni njemu episkop šumadijski Jovan. I po meni, ako je to urađeno, znači ovo što kažem, tragovi na snegu, ovaj drugi nam pokazuje da nam je stvarno crkva u jednom totalnom raspadu i po meni ima tu mnogo nekih pokazatelja, ali jedan od onako najvidljivijih je da čovjek pogleda, negdje je bilo, ja mislim u nekim novinama predno par godina, spisak ljudi koji su dobili najveće crkveno odlikovanje, orden Svetog Save. Da ne idemo na ova lokalna odlikovanja koje daju pojedine eparhije. Ali taj orden Svetog Save je jednom bilo podatak da je 16 njih bilo na crvenim poternicama Interpola, od onih koji su dobili i Šarić i ekipa. A od ovih političara, ja mislim, to je sad teže naći neko ko nije dobio. Naprimjer, nije dobila Ana Brnabić, i nije dobila Jorgovanka Tabaković. Da li ovi ženama to teže daju, ali svi ostali, pa apsolutno, i Siniša Mali, i sad skoro ko je bio ovaj Vučević iz Novog Sada, znači taj orden nikom nije promakao. I ovo što oni daju, znači kad su pare u pitanju, ti možeš da dobiješ i orden Svetog Save, ti možeš da doneseš i kamen i da ga staviš i da radiš šta god hoćeš. I šta je tu, sad ajde nevezano za to ili ne, ali treća stvar, ajde što sam rekao, znači da ponovim, taj snegovi, ti tragovi na snegu su prvi koje primitivce imamo, drugo koliko nam je crkva, da kažem, propala, i treće koliko smo i mi društvo na primjer i nezainteresovani za takve bogokulnosti ili jeresi ili ne znam zašto, jer to nigde niko nije, da ti iskreno kažem, da se ne hvalim s time osim mene lično koji je napravio neka dva teksta kritička ili čak sam izvrnuo na neko zezanje, tu se niko za to nije javio. I onda se ja pitam, sad sam slučajno opet našao i neki tekst koji sam objavio, da opet kažem, inat.online, koji se zove Zašto su propale litije, pa tu imamo jednog profesora filozofije, našeg zanimljivog čoveka po meni, koji sada živi, radi kao u Irskoj, koji je dao neku svoju teoriju zašto ove litije nisu uspele. I ja sam onda razgovarao sa jednom našom zajedničkom prijateljicom, da sada ime ne govorim, i o tim litijama koje su bile i u Crnoj Gori i ovdje kod nas i koji će još biti. I moj zaključak jedan, da šta je pozitivno, da krenemo od pozitivnog, ja mislim da je pozitivno da su litije ili krsni hod, kako to insistira, što je pisao o litijama, ko pročita tekst, da su one ipak ispale, da nisu loše, da kažem, ne da kažem dobro, niti najbolje, ali nije uopšte loš način da mi za nešto napravimo neki protest. Ali ako je to dobro organizovano. Znači, ako imamo nešto što nam se ne sviđa, što da kažem, vređa možda i moral ili veru ili srpske nacionalne interese ili tradiciju, ako to vidimo, ja mislim da je taj način da se izađe na litije, da ljudi prošetaju sa ikonama i da na taj smiren način pokažu da ima tih ljudi koji su time nezadovoljni, to je dobro. I međutim, sad se ja pitam, koliko smo mi puta propustili priliku da izađemo sa tim litijama. U redu, ovo sasvim smatram da je, sad pitamo od nje koliko su razlozi za litije opravdani. Ovaj razlog što su hteli da nam i uspeli da naprave ovu Sodomu i Gomoru u Beogradu, znači po meni u redu, taj izazov, to što su ovi hteli to napravili, je sasvim opravdan da mi napravimo litije. Ali ja da ne preterujem, ja mislim da je ovo što je prostačina doneo kamen kojim je gađan Hrist u Jagodinu i što je to blagoslovio vladika Jan, sad izvini zbog mog
nedostatka bogatstva srpskog jezika, ali ja to se zove sablazan, svetogrđe, bogohuljenje, ja ne znam koji izraz to da nađem, jer je to, izvini da kažem, taj izraz, ne znam kako da ga ublaženo kažem, to je jedna strašna stvar koja se u crkvi osuđuje kao najgora moguća, a to je da ti zloupotrebljavaš ime Gospoda ili čak da se s tim sprdaš. Da ti praviš pijanku, pazi, jer je stigao kamen kojim je pogođen Isus Hristos. I sada, ako si stvarno vernik i ako pratiš ovo, ja eto, da se ne hvalim malo detaljnije to prati nego ostali narod koga to mnogo i ne zanima. Ali kad ti gledaš te relikvije, na primjer, najsvetije relikvije koje su zamišljene su one koje, na kojim je bilo krvi Isusa Hrista. I zato je ono sveto koplje koje je čuvano u Beču i sad se čuva, tamo se smatralo za najsvetije, zato što se smatralo da je rimski vojnik ubo Hrista s tim kopljem dok je ovaj gore bio na krstu, pa je zato ta relikvija smatrana u stvari za najsvetiju relikviju, zato što je tu Isusova krv. I onaj drugo, ono turinsko platno koje je izloženo tamo u Turinu, Italiji, i tamo imaš onaj, kako bi rekao, lik negde Isusa, je se smatra da je u to plato bio Isus posle raspeća zavijen, znači ima krvi Isusove i zato je to sveto platno i zato dolaze toliki ljudi da ga gledaju, iako su obe pomenute relikvije dokazani falsifikati. I onda, pazi, teoretski, što je nemoguće, pravo da ti kažem, ali sada kad bi stvarno se našao neki kamen kojim je gađan Isus, znači, ne znam, kako opisuje Sveto pismo Hristove muke ili njegov hod po brdu Golgota, to je odlično čak i pohvaljeno od stručnjaka, da kažem, hrišćanskih, moj zemljak Mel Gibson kao režiser je Passion of Jesus, kako bi rekao, pasije Isusove, jako lepo prikazao, znači Isus Hrist je prvo išiban i premlaćen i u savu krvi i u onom vencu od bodlji, njemu je dat krst onako krvavom da ga nosi, jel tako, zato imamo to, nosi sam svoj krst i zato je i Golgota brda postalo simbol stradanja, kad mi kažemo da smo imali Golgotu, jel tako, u Prvom svjetskom ratu, zato je ta simbolika i postoji. Znači, tačno u filmu se vidi kad je Hrist vuko taj krst uskom ulicom, da su usput i pobesnili Jevreji tu i tamo po neki uzo kamenom pa ga udario, što je u ono vreme bilo i popularno kamenovanje, takozvano, koje se čak tri puta i pominje, ali ne Hristovo i ove Marije Magdalene u Svetom pismu. I onda pazi, ako si vernik i ako veruješ u priču, ako veruješ u Novi Zavet, onda ti je jasno da je onaj koji uzeo taj kamen, taj Jevrejin da ga gađa, on ga je gađao kao što se i u tom filmu vidi sa jedan metar rastojanja, znači on mu je prišao i udario ga tim kamenom. Znači ovaj kamen koji je doneo narodni poslanik Republike Srbije, gospodin Dragan Marković Palma, znači na njemu je bilo Hristove krvi, ako je to taj njegov kamen pravi. I znači taj kamen, ako je tamo, on bi trebao da bude svet i on bi čak po, na primjer, pričama o svetom caru Konstantinu i carici Jeleni, mogao i mrtve da oživljava ako je na njemu krvi Isusove bile. I ti sada da sa takim stvarima praviš zezanje, totalno zezanje, da ti dovodiš dvojicu da lapa, da sviraju vlaška kola i da narod krka i da jede jer je kamen stigao, to je po meni jedno, meni kao vernika, jedno vređanje vere i vređanje
Isusa Hrista, da je tako nešto, vidiš kako to rade muslimani kad neko tako vređa Allaha ili vređa, čak što je zanimljivo, ne Allaha nego samo Muhameda koji nije Bog nego prorok po njima, odma glava ode, onaj uđe u onu, tamo koja se sećaš u onu prostoriju francusku, pobije onih 6 novinara koji su se zezali na račun Muhameda i ovog Ruždija preseško pretekao je, teli da ga zakolju, jer ovi su netolerantni da njima neko vređa, i to ne Allaha koji je još iznad, nego samo proroka. A ovdje imamo jedno brutalno vređanje i zezanje, pazi, zezanje sa, sa osobom koji je veliki deo ovog stanovništva smatra za spasitelja ljudskog roda. I zato sam ja, kažem ti, napisao te tekstove, i zato mi je mučno bilo da gledam to. Kažem opet, meni je zvala ova naša zajednička prijateljica kad je pročitala moj tekst, i ona nije verovala da se to dogodilo. I ona meni kaže, ej, pa ti, ali je stvarno to bilo tamo? Ja joj kažem, idi na YouTube, napiši 7 na M1 i 25 je minuta i pogledaj zadnjih 7-8 minuta, imaš izveštaj o tom celokupnom događaju. S druge strane, imaš ga i na internetu svuda. Jer, kažem, ponavljam ti, ovi iskreni vernici, kao što je ova naša prijateljica, oni čak nisu verovali, pazi, apsolutno ljudi nisu verovali da tako nešto može da se dogodi. E sada, meni je isto tu bila jedna, ja sam to čak grubo i napisao u tom jednom, na jednom mjestu, ja sam gledao, opet nema ko da ti priča, prepričati neko ili ovo ono, bio je jednom pokažen snimak gdje Palma ima neku tamo proslavu, ne mogu da se setim koju, od jedne od mnogih proslava u Jagodini, i on sad, vidiš, dva popa su tu i oni nešto blagosiljaju tu, ono, drže taj neki kratki obred, i onda prilazi im Palma, onako debeo, i kaže im, e, dobro, sad možete da idete, vaš posao je gotov. To kaže njima. I onda to čuje se lepo na zvučniku i ova dva popa onako se pokupiše ko zadnji i odoše sa strane, i onda se tu pojavljuje Palma da se nastavi žurka bunga sa mladim devojkama koji posle toga ide. I onda sam ja tu negdje napisao da tom Palmi u stvari ti popovi služe samo kao pajaci, kao glumci koji su obukli mantije i pevaju, da bi njega tu onako prikazali kao čuvenog srpskog domaćina i velikog pravoslavca, i kad su završili tu predstavu kako on to gleda, znači završili su svoj posao, otpevali su popovi, sad ih šutneš u dupe zato što oni tu više nisu potrebni. E sada, opet ti kažem, u toj dijaspori gdje sam ja živeo, gdje ima toliko stvari da se zameri tamo i gdje su ljudi, toliko i tamo da ti kažem ima i primitivizma i nekih loših stvari, da ne ispadne da ja sad govorim kao ovdje ne valja, u dijaspori je bolje, ali u tim crkvama gdje smo mi bili, bar je postojalo to poštovanje prema svešteniku, pa makar on ne znam kakav je bio. Ja se dobro sjećam, na primjer, da je došao tamo neki mlađi sveštenik i ja mu se obraćam i on kaže, nemoj na vi, nego mi kaže ti. Ja kažem, nemoj, molim te, ja svima govorim na ti, ali vama popovima nekako sam, mislim da treba vi da se govori, bez obzira što je to meni strano. Ja vrlo često i ko mi bi trebao da kažem vi, kažem ti, onako, ajde, malo sam tu da se kažem nevaspitan, a prema sveštenicima nisam. I dok sam ovako nadahnut da pričam, samo da ti ispričam jednu priču koja je kontra sa ovim pričom o Draganu Markoviću. Jer vidiš ti, Dragan Marković je praktično tamo u tom kraju totalni gazda, 2000 za gospodinu, kako beše, 3000 za gospodina, ti pope, idi levo, ajde otpevaj, dobro otpevo si, ajde zdravo. I gledaj sad ovu scenu, mi smo imali mladog sveštenika tu koji je tek došao u crkvu, a u toj crkvi smo imali nekog, ajde da kažemo, lokalnog Dragana Palmu, to je bio neki srpski biznismen
malo se, može se reći malo u godinama, još i predsjednik četničke organizacije. Znači predsjednik četničke organizacije, biznismen, predsjednik crkve, onako kratko da ti tako predstavim njega, znači tu kao isto ko Dragan u Jagodini. I onda smo mi imali, da li je bila neka crkvena slava, bilo naroda jako mnogo u crkvi i taj glavni je došao i doveo svoju unuku za pričešće. I on sad vodi unuku koja ima na primjer 3-4 godine na pričešće i on čeka u redu. Znaš, i kad je on došao na red, pita ga sveštenik da li je mala postila. On kaže nije. I onda kaže sveštenik, onda ne može da se pričesti, morala je da posti. I on kaže, kako ti meni da ja, da moja unuka, ti mene vređaš, sad on u crkvi pravi scenu. I ovi ga tu malo smire i pomere ga i on je bio besan ko ris, on će njega da zameni, on njemu čuvenom tom i tom da kaže ne može unuku, to je sramota i tako dalje. I posle toga to nekako prođe. Ali hoću da ti kažem da ovaj mladi sveštenik u jednom momentu kad je morao da pošto ja sam posle njega i pitao, jel si morao, baš on je meni rekao, znaš šta, da je on meni rekao mala je postila i da je slago, pazi, da je slago, ovaj bi je pričestio, znači nije on tu da proverava. Međutim, pošto je rekao pred svim tim ljudima okolo da dete nije postilo, on to nije mogao da onda da je... Da uradi to što je trebao. Jel tako, da je pričesti. Ali hoću da ti kažem, sada stavljam u poziciju ovog sveštenika iz Australije mladog i ovog mladog sveštenika tamo ili starije koji je u Končarevu. Znači taj u Končarevu je potpuno na jaslama ovoga Dragana, ovaj ga plaća, ovaj mu je gazda i onda on kad ovaj ludak donosi neki kamen, nema tu hrabrosti i nema ne znam kako bi ti rekao, nema tu moralnost da mu kaže Dragane, molim te, nemoj taj kamen tu, vrati ga onaj od koga si ga kupio, to ne ide u ovu crkvu, nego ponizno, razumeš, ponizno klimne glavnom, zašušti svojom mantijom i to prođe. Eto, sad, voleo bi da, nešto, stvarno najiskrenije bi voleo da, ali ti nećeš, da ima neko drugi pa da mi kaže da nisam u pravu. I da mi objasni zašto sad ja nisam u pravu i kako to može, ali ti i ja smo pričali o tome, ta zloupotreba relikvija takozvanih, koje su izmišljene i koje su bile falsifikovane, je bila jako popularna, naročito u srednjem veku, gdje su se pare mlatile pare po Francuskoj, Italiji, tako što su u lokalnim crkvama oni izmišljali neke relikvije gdje je dolazio narod da isceliva i da daje pare. I ovo Međugorje, pazi, koje je izmišljeno, ti je jedan od primjera toga. Meni je jedan neki poznanik pričao da su popovi, na primjer tamo u vrhuncu popularnosti Međugorja, išli kad dođe ta masa na neki dan tamo, pa ode, oni su išli i sa drveća skidali pare koje su vernici ostavili u granama, pazi, da pomogne Marija deci njihovoj bolesnoj, razumeš. I to čak je, ja sam ti pričao to, čak je snimljen jedan dobar hrvatski film koji je vrlo istinito opisao neki događaj u nekoj hrvatskoj crkvi gdje su se ovi tamo popovi, fratri, ne znam koji, dogovorili se da naprave prevaru i da jedan od njih posvedoči da je, ja mislim opet kod njih je to popularno da se gospa pojavljuje, da je gospa ušla u crkvu dok je nešto bilo. I sad ovaj potvrdi, oni to razglasili i napravili biznis da se sad tu dolazi. I kad gledaš sa neke strane, ako si hrišćanin, ako si vernik, ako gledaš šta može najgore svetogrđe da bude, a to je da ti, znači, zloupotrebljavaš veru da bi varao ljude i na tome pare zarađivo. Od toga verovatno gore nema. I onda ako veruješ sada, ko veruje, ne veruje,
ali kažem ti kako to izgleda kod vernika. Ako ti veruješ u drugi dolazak Isusa Hrista, a ima dobar broj vernika koji to veruje, pa ako onda veruješ da će Isus Hristos da dođe jednog dana ponovo ovde, pa onda dobar broj ovih svetih otaca, znači sada tu tumači kad on bude došao, da će on ovde da nagradi one koji su za njega, a da kazni na neki način oni koji su bogohulili, onda bi njemu na prvi na listi za odstrel, kada se vrati Mesiji, trebali da budu ovi popovi i ovi koji su zloupotrebljavali ovaj ime njegovo i crkvu njegovu. I onda sam opet jednom, da završem, izvini malo sam se zameo, ali isto sam ja jednom davno napao tamo nekog ovoga vladiku australijsko-novozelandskog, ali sam tu malo uprostio, znaš, nisam ti ja nešto ni pametan previše, ali ja sam tu uprostio da ovi sveštenici ovde naši i ove vladike, oni svi, ako ćemo tačno, sa neke materijalne strane žive odlično. Ove vladike imaju audije, imaju raskošne dvorove sa jakuzima, a ovi popovi mlate pare, voze Mercedese, prave biznis. I to je u redu, pazi, nije da smo ljubomorni, pa ajde ljudi rade taj važan svoj posao, pa treba da budu ajde i nagrađeni, zašto da sad vladika ide na konju ili zašto da nam bude siromašan sveštenik. Ali ako su oni uspeli tolike pare i tako lep život da stvore i ovi popovi da obezbede i svoje ženu i decu i da naprave jedan fin život, zahvaljujući, ako ćemo tačno saberi, oduzmi, zahvaljujući Isusu Hristu i zahvaljujući veri, pa onda oni najmanje što mogu da urade, a to je kad se taj Hrist koji im je donio blagostanje i egzistenciju od koga žive, ako je on napadnut, ako je on sramoćen, ako se on izrugava, najmanje što mogu da urade oni da ga brane, jer mi je to valjda neki moralni zadatak onom koji ti je donio hleba, a pogotovo ako usput i veruješ u njega, onda si ti obavezan da na prvom mestu imaš da zaštitiš onoga koji je po tvom verovanju i svet stvorio i spasio srpski ruh, ja srpski narod, i da spasio ljudski rod, a to ti ne činiš nego zbog toga kao ovaj sveštenik u Končarevu, zato što dobijaš 1000 evra ili 2 mesečno u džepove svoje duboke mantije, zato ćutiš. A kažem ti, opet imaš tu još, ja mislim da se zvao Bogoslav mu je bio drugo ime, koji je rekao: ćutanjem se izdaje Bog. I svi ovi koji ovako ćute, kao što je i Porfirije kao patrijarh i kao što je ona ispod njega, znači vladika šumadijski Jovan, i kao što je taj sveštenik, oni su ovim ćutanjem i ovim puštanjem ovog divljaka da se sramoti i nas, pazi, to je, kažem ti, te novine kao sprdnju prave to, pazi, ludak, kickbokser, a sada u Skupštini Srbije dono kamen sa Golgote kojim je gađan Isus, to se na sprdnju pravi. I svi oni koji su ćutali, a kažem ti, tu spada to svo sveštenstvo, oni su Boga izdali. Eto, zaneo sam se, izvini, u ovom govoru, ne mogu više, voleo bi da me sad bar malo iskritikuješ, nemoj da me hvališ. Dobro, vidi, to jeste zaista smešna priča, znaš, to je, koja negde oslikava situaciju trenutno kod nas, u društvu generalno, a i, pa možda negde i u svetu, znaš. Ali ovo što je trenutno sigurno, to je da je kod nas takva situacija. Mi smo definitivno postali jedna velika globalna, znači kako hoćeš, zadruga ili šta god, jedan veliki cirkus. Ono što je meni bilo simpatično sa tog snimka, taj kamen je unešen u zvuke Marša na Drinu. Ej, nisam to primetio, dobro.
što je dodatno, znaš, nekako dodatno mi je smešno, mislim, kako da kažem, ovaj. Ono što je zanimljivo, znaš, to je, mi imamo, mi smo i pričali to, znaš, mi volimo te mesijanske lidere, znaš, narod je naučen na ta brza rešenja, znaš, mi ćemo sad ovo, sad će biti ono, to će sve da se desi u roku 3 meseca, godinu dana, 2 godine i tako dalje. I nekako u tom duhu Palma i pliva tamo, razumeš, to je ta, kad on daje, ne znam, 2000, to je ta kratkoročna pomoć, on je tebi dao, konkretno ti je pomogu, znaš. Iako je on bio jednostavno u neko vreme kada se cenio kvalitet, pamet i ovaj, trud, rad i poštenje, iako je on bio potpuno jedan marginalizovani lik i jedan onako ovaj, smešan, obskurni ovaj, privrednik iz okoline Jagodine, koji nije mogao u tim nekim danima, jer ja sam slušao priče ljudi iz Jagodine, znači kada su se cijenili ti neki kvalitetni ljudi, taj nije mogao da bude ni među prvih 150, znači. Ali dobro, Bože moj, vremena su se promenila, ali tako sad, ovde se sve može na neku buku, muvanje, galamu, jednostavno da se ostvari i tako on radi. Znači on je kupio, ne znam, parče grčke zemlje, seća se pre par godina i to je sad srpska teritorija tamo negde na Halkidikiju. Tako da u to ime neko on je sada ovaj doneo taj kamen. Ono što je meni zanimljivo, čekaj bre, čoveče, kako tebi nije palo na pamet, 2000 godina imamo od stradanja Isusovog. I sad za 2000 godina nekih kao, tamo je analitičar naveo da 4-5 dokazano tih kamenova postoje, znači da je baš 4 se čuvaju onako ovaj, u nekim sefovima, tako pod određenim uslovima i sad je baš 5. kamen si doneo ti. Ti kažeš jedan divljak, razumeš, iz Jagodine i baš je tebi zabala ta mesijanska uloga da imaš to, kako da kažem, tu privilegiju. Ne zadovoljstvo, to je zaista privilegija da ti držiš u rukama kamen kojim je gađen i koji na sebi ima krv spasitelja čovečanstva. Znači, to je malo, kako bi ti rekao, ja i na trenucima najveće gludila i pijanstva ne bi smela da razumeš tako nešto uradim kad bi znao da tako nešto postoji. Zato što valjda, mislim, znaš, ono, možda imaš neki odnos prema tome, ali pošto, kao što si sam rekao, vidi, ali ja ne bi tog sveštenika mnogo nije optužio, zato što ti znaš da sveštenik radi ono što vladika naredi. Znači, meni je tu vladika tu prvi krivac u cijeloj priči, iz nekog razloga to verovatno jeste napravljeno kao i se ostali spektakli da bi se nešto drugo sakrilo i prikrilo. Znači, tu je najkrivlji zapravo taj vladika koji ne može da ga zustavi, ne može da mu kaže, alo bre, momčino, stani malo, nemoj da preteruješ, znaš. Ajde, okej, radio si to, radio si ovo, zido si crku, ne znaš, ono, hoćeš da budeš tamo ovaj, na freskama, sve to stoji, ali čekaj bre, mislim, znaš, da ti doneseš jednu od bukvalno najvećih svetinja hrišćanstva i ne samo hrišćanstva. Jer Hrist je u hrišćanstvu Bogo čovek, je li tako i spasitelj, ali svim ostalim religijama je najmanje prorok, no? Ovo, znači ti je jednostavno jedna od najvećih relikvija za veći deo planete, ti si baš došao i ti si, tebi je neko došao i rekao vidi to je taj kamen i vidiš ova flekica, e to ti je Hristova krv, i sad mesto da to prodaš, ili tako neko ko to posjeduje možda da traži milijarde bukvalno dolara, i možda traži šta hoće. Platili bi mu i ne znam, ono, muslimani i hrišćani bilo koje vrste i ne znam, ove, oni ostali. I jednostavno ti sad dođeš, kako se zove, ti si to dobio zato što si lep, pametan i svi te vole i neko je tebi poklonio, ne znam, 10, 20, 50 milijardi koliko je mogo da uzme na tome. Mislim, meni je to stvarno smešno. Naravno, usijao taj folklor da se jede, pije džabe, da se svira marš na Drinu kada kamen ulazi, kao da je kamen, ne znam, ono, pobednik sa cera. ne znam šta su hteli. Jer to je, ja to vidim, znači, prvo si omalovažio si tu priču koja je vezana za taj marš na Drinu, za tu ovaj, kompoziciju marš na Drinu, pa onda i sve ostalo. Znači, ne znam što da kažem, to je zaista jedno dno dna. Vidi se da mi više ni od čega se ne bojimo, znači to je definitivno više se ni Boga ne bojimo. Znači nemamo više ni to zrnce časti, morala, kulture, pristojnosti, jednostavno, znači ako čovjek koji dođe i kaže jeste, ja moram da povalim sve što je, ko će se zaposli u Jagodini, a onda on dobije blagoslov da donese jednu od najvećih svetinja
čovečanstva, to je stvarno smešno. Znaš, mislim, sad onda to baš nešto ne štima, znaš. I slažem se s tom apsolutno da je to, pa ne znam, pokazuje jednostavno svu nefunkcionalnost i sav gnoj u kome mi kao društvo generalno plivamo i to nema, usudio bi se reći, jednostavno više nema ni stida ni srama. I onda, kada gledamo, znaš, ti si spomenuo liti i tako da, ti znaš, ja ne slažem s time, nema tu šta, pazi, ti ne možeš to da pokrenješ, jer i ove litije koje su bile pokrenute od strane režima, ti sad, ko će to da pokrene, ko će da izađe da se buni, znaš, kada većina vernika će da kaže, a ja znam, ti znaš, ja malo družim sa narodom, kako god mogu, da oni, znaš, kao palmu gledaju, ma da, da, vidiš, on to dobro radi, znaš, šteta što mi u našem selu ili gradu nemamo jednog palma. Znaš, on je bukvalno heroj, znaš, da obično čovjek on je tako predstavljen, kao neko, eto, on se bori za narod, vodi ih na letovanje, zimovanje, plaća deci, ovo, plaća, znaš, i on je tamo jednostavno neki glavni baje i ljudi koji to gledaju, jednostavno to oni kažu, da, vidi, vidi, on se bori, bre, on je sad doneo i taj kamen, pa to je bilo, znaš, mislim, jednostavno, ne znam što ti kažem, meni je ovo istovremeno, znači, nešto mi je ovako, a s druge strane je tužno što, šta se sve radi od ove divne zemlje, šta se sve radi ovog nesretnog naroda, znači da prosto ljudi pristaju na takve gadosti, ne osuđujem tog sveštenika, njegovo je pravo da on to uradi ili ne radi, znači to je prosto svako radi prema svoje savesti i kako da kažemo, shvatanjima i obrazovanju. Jedini koga možemo targetirati kao nekog ili označiti kao nekog krivca je upravo taj vladika Jovan koji nije rekao čekaj bre Palma, misli nemoj da preteruješ, ajde dobit ću orden, dobit ćeš još nešto, nemoj baš naš, kao nemoj baš na Hrista, ajde nešto manje, aj kao nađi ne znam ono treću ruku kralja Milutina, mislim, ono, znaš, ajde pa ti ono kao prihvatimo, znaš, ali deci ti naša ni manje ni više nego kao Hrista, znaš, kao, znaš, to je, e sad tu se ogleda ta megalomanija svih njih, znaš, što nikomu nije rekao, ne znam, ono, nađi bre, reci da sam našao glavu cara Lazara, znaš, mislim, nešto tako, znaš, nešto primerenije vremenu i prostoru, ali ti si toliki megaloman, da si sve to prevazišao, pazi, Srbija ima puno svetitelja, s razmjerom na tomu koliko smo mali, znači još puno svetitelja i svetitelja, kad tako, pa ništa od toga ti se nisi pozabavio se time, znaš, imamo mnogo toga nestalog, ne znam, spaljene su mošte Svetog Save, imaš onaj ruku, ali tako što je ostala, što je pretekla, pa mogu si da nađeš, eto, ajde, nađi neku meru, mogu si da nađeš, ne znam, neki deo moštiju Svetog Save. Da, ja sam to jednom samo pomenuo u našem razgovoru, ali sad je prilika da to ponovim, ali malo i da dodam. Znači, ja sam prisustvovao, da kažem, velikoj crkvenoj svečanosti u manastiru Sveti Sava kraj Kambere, kada je vladika Milutin iz Srbije dono vladici Nikanoru, sada popularnom, tada vladice australijsko-novozelandskom, dono mu je za taj veliki manastir, najveći koji imamo, dono mu je čestice moštiju Svetog Nikolaja Žitkog i Ohridskog. Sad nije Ohridski, sad je samo Žitko. I sada, ajde da ne budem bulgaran ili gru, ali sada ti, to je velika stvar da se donesu čestice sredstva, ali ipak čestice, znači to je jedan mali komadić, je tako, jedan gram, tak. Moštiju Svetog Nikolaja koji je sad tu u crkvi i koji će da se čuma. E sada, to je velika relikvija, je tako, to je sada, kako neko reče, najveći Srbin protiv posle Svetog Save, ako to tako gledaš i u redu, ali opet ako porediš sada česticu, jedan gram moštiju Nikolaja Velimirovića sa kamenom, sa Golgote na koje je bilo krv Isusova, ipak je daleko, moramo priznati nešto manje. E sada, sada ti kažem kako je mi izgledalo kad smo mi tu, da kažem da je nazovem relikviju ili tu česticu primali, to je izgledalo da su tada u Kamberu došli svi sveštenici iz Australije, svi sveštenici, bili su znači dvojica srpskih vladika, jedan grčki i jedan ruski vladika, bilo je i ruskih sveštenika, jednog sam znao,
i to je bila onako puna, puna, a i onako najveća crkva koju imamo. I ja sam već rekao da ti ponovim i po meni, pošto ja malo sam tu neobrazovan i nisam znao, onda je to tako izgledalo dirljivo i eto da sam zapamtio za ceo život. Kad je došlo sada u tom ceremoniji, kako bi rekao, u obredu, kad je došlo da Milutin preda Nikanoru česticu moštiju Svetog Nikolaja Žičkog i Ohridskog, onda na moje iznenađenje, vjerovatno su ostali to znali, on je predaje kao jednom zlatnom peharu, tako nešto, i on prilazi Nikanoru, a tad Nikonar klekne. Tako. Klekne vladika i klekne cela crkva. Cela crkva puna klekne i tu je sada na jedan taj kako treba valjda način, jel tako treba po kanonima i tako dalje. Inače, pazi, to je bila sreća da od ovih svih naših vladika baš Nikanor i baš Milutin su poznati po odličnom poznavanju te liturgije. Po tome su poznati. I da te svoje službe drže onako, kako bi se rekao, starinski po nomokanomu Svetoga Save. I sve to tako izgledalo i veličanstveno i predivno. I onda smo mi išli jedan po jedan da celivamo tamo taj deo gdje bi bile mošti. I posle smo ajde išli, opet je bila neka zajednička, kako se to zove, trpeza ljubavi, ali bez Davorike Dajke, razumeš, ili jedva čekam da mi umre majka, znači bez muzike, na jedan ti način da su održani i govori o Svetom Nikolaju i tako dalje. E, sad rekao sam ti te dve stvari, evo na kakav se jedan regularan, da ne ispade da sad mi smo neki protiv crkve, stalno pričamo, ne znam, protiv crkve, ali evo kako je to bilo veličanstveno u Kanberi kada su donošene mošti Svetog Nikolaja. Naravno, to je... A kako je to užasno bilo u Končarevu? To upravo sam htio da kažem, znaš, to je jedno... vidi, to mi reci, nije bilo marša na Drinu kad su stizali na mošti Svetog Nikolaja. On je dao veliki doprinos borbi srpskog naroda u Prvom svjetskom ratu. Pa dobro, njemu je možda čak, što bi se reklo, to i ličilo. Ali eto, vidiš, niste setili, nisu imali ovoga muzik marhira, nisu imali tamo muzičkog urednika koji bi to uredio. Ali vidi, tu upravo hoću ti kažem, sad dajmo dalje. Zamisli da je stvarno s tim okolnosti. Ako je to vladika Jovan blagosilio, a što ti kažeš, mora je da da blagoslov. Pazi, dolazi ti jedna od najvećih svetinja hrišćanstva. Tu je morao da bude naš patrijarh. On je morao da zove tu i Vaseljenskog, i Moskovskog, i ne znam, Bugarskog, Rumunskog, nije bitno. Znači, je tu morao nekoliko još patrijarha da pozove. Ej bre, stiže ti nešto što je ono jedno od najvećih svetinja hrišćanskog sveta. I pazi, to je trebalo da bude, znaš, ako je to zaista, sada ako je on vladika blagosiljao, tako, znači tu nema sumnje, tako bi trebalo da bude, jel tako? Znači tu je trebalo da bude patrijarh jedan kroz jedan, da budu patrijarci ostalih pravoslavnih crkava, eventualno znači one pritiske neke konfesije, znači tu je trebalo, znaš, tu je trebalo da bude jedan događaj državnog tipa, da se to prenosi, da se postavlja, razumeš, državni avion da to donese, razumeš, da to vojska prati, da, znaš, ono, to prosto tebi dolazi, bre, jedna od najvećih svetinja, razumeš, ono, najmiliji gost dolazi, znači, to treba da bude jedan nivo, ono, baš, razumeš, da to, mi nemamo čak ni brat si da nam dolazi, ne znam, da ga, nije to ništa, razumeš, i sad, ti sve to, uradiš onako, kako da kažem, kulovski, znaš, pritom se reklamiraš da si doneo jedno najvećih svetinja, radiš to potpuno jajerski, jer ne umeš ni bolje da se ne lažemo, i jednostavno to reklamiraš, onda onog nesitnog analitičara verskog tamo koji to opravdava, kako eto, to je moguće, mi treba da smo sretni, ne znam, ono, piškimo sreće što je do nekih, što ga neko zezno za, ne znam, par hiljada evra, neki kamen ili ga neko naložio da je to dobar marketinški potez. Tako da, mislim, ovo je sve jedna sprdnja koja nama u današnjim vremenima negdje i priliči, jer i postali smo i mi pomalo sprdnja i sad se bavimo, ne znam, zamerivno što mi spominjemo, kako se zove, popis. Ja ne vidim što je to zanimljivo za spominjanje, mislim, to je,
kao i deli svega ostalog, i to je scena, i to je sprdnja, i to je nešto što ti neko rekao moraš ovako ili onako, mislim. Jednostavno, sve je ovo jedan reality, sve je ovo puno nekog sjaja. Znaš, ti pričaš priča, evo da ti, ja sam bio jednom sticam okolnosti, znači, bio sam na scenografiji, video sam scenografiju kad su počinjale one Zvezde Grande i ono, i sad bio sam tamo, nosili smo neke stvari u studio pored i kao je, vidiš, ovdje se snimaju Zvezde Grande. I ti kad gledaš na televiziji ono što ljudi gledaju i vide, to je tako lepo šljašti, sija, to je na sve strane, ne znam, okićeno ovo. Međutim, kada ti vidiš kako izgleda ta scenografija, to je uživo zaista jako, jako bedno. Ništa od glamora, ništa od sjaja, to je puno prašine, to je, znači, odvratno izgleda. To je ono što mi sada, ja to tako vidim, celu situaciju, ovdje se predstavlja sve glamorozno, šljašteće, ekonomski tigar, ludilo, najjači na svetu, svi nas mrze jer smo najbolji, a u stvari kada se pogase svetla i kada se priđe bliže, vidi se da je to jako, jako bedno.